Kažem vam, druže Đorđeviću, ja sam prosto šokiran. Jer ja poznajem vašu kćer. Uvijek je bila odličan učenik. Izvolite, zapravite. Hvala. Ne? Čak uzorno vlade. Kažem vam, druže Đorđeviću, kažem vam, druže Đorđeviću, kažem vam, druže Đorđeviću, kažem vam, druže Đorđeviću. Volim drugove Milutina Nedeljkovića, Herberta Folka, to je Svetislava Brkića, a zatim Rajka Đokića, Milana Todorovića i Žiku Pavlovića, da se lepo predaju.